U vremenu u kojem živimo i gde nam je potrebno malo da budemo zadovoljni, svaki uspeh mladog čoveka u bilo kojoj sferi života izaziva osjećaj da moramo ceniti prave vrednosti. Veliki rad i odricanje doneli su našem sugrađaninu priliku da od naredne sezone igra u najjačoj ligi naše zemlje. Fudbalski klub Borac iz Čačka, predvođen kapitenom Brankom Jovičićem, posle dve godine izborio je ulazak u Jelen Superligu Srbije. Pitanje drugog putnika u viši rang odlučeno je u posljednjem kolu ovog prvenstva Prve lige Srbije. Borac je kao gost savladao jedinstvo puteve, dok je Metalac poražen na svom terenu od lidera Lučanske mladosti. Pre svega jedna teška sezona za nas, puna uspona i padova. Svi znamo kako smo počeli tu sezonu sa tri pobjede, zatim nasledio je ovaj poraz od Sloge iz Petrovca na Mlavi. Dva kola pre kraja smo imali 6 bodova za ostatka za ekipom Metalca iz Gornjeg Milanovca i mislim da svima nama u klubu je bilo jasno da ćemo igrati baraž. Pobedili smo Proletar iz Novog Sada, pretposlednje kolo. Ekipa Metalca izgubila na strani od Doline i ulila se ta neka nada kod nas da se može desiti da ćemo ući direktno u Jelen Superligu. Otišli smo u Užice da odradimo naš posao, nismo se mnogo bazirali šta će biti u Gornjem Milanovcu i mislim da smo sve to dobro odradili. Ekipa Mladost iz Lučana je dokazala zbog čega je prva i želeo bih i njima da čestitam ulaz u Jelen Superligu. Mislim da je glavni cilj u klubu bio afirmacija mladih igrača. S jedne strane je to bilo dobro, a s druge strane i ne toliko zato što nismo mogli puno da se nosimo s tim teretom. Druga sezona kod Dejana Vukićevića mislim da je bila mnogo, mnogo lakša za nas. On mi je dao kapitensku traku, mislim da je to velika čast, ali i obaveza. I mislim da sve to ne bi bilo lako da nije bilo starih igrača koji su me podržavali u tome, pa jedan od njih jeste i Milanko Rašković koji je bio igrač Bana iz Raške. Dobro, malo je Čačak specifična čaršija, kako se to kaže, verujem da nije bilo neke ljubomore, pre svega zbog toga što si ti odličan momak, ali naravno i fudbaler. Pa nije bilo ljubomore, pre svega zato što sam tu bio 6 godina i svi me smatraju detem iz Čačka. Popularni Bakula od svoje 15. godine je odvojen od kuće. Mnogo ranije nego njegovi vršnjaci osetio je šta znači odricanje da bi se u nečemu uspelo. Pa dobro, jeste bilo teško, pogotovo tu prvu godinu kada sam se odvojio od porodice, ali oni su me podržavali u svemu i sa njima je sve lakše. Tamo sam završio srednju saobraćajnu školu i upisao sam sad višu školu u Beogradu. Nijedna osoba na svetu teško će doći do uspeha sama. Prava podrška ipak dolazi od porodice. Otac Milan bio je verni navijač čačanskih Zebri, a svaki gol, pobedu ili poraz doživljavao je na poseban način. Pa, bilo je teško. Srce je uzrastalo. Eto, šta da vam kažem. Volim što se Borac vratio u prvu ligu. Pa sutra igrao Branko, ne igrao u Borcu. Volim da bude Borac u prvoj ligi, ipak su tu godine u pitanju. 6 godine oni u Borcu. Ne propuštate ni jednu utakmicu, ni vi, ni supruga? Ne, kad su domaći ne propuštamo, a na strani kad možemo gledamo, a kad su domaći ni u Čačku redovni smo gledati. I čuo sam da ovde, posle svake pobede Brankove, odnosno Borca, ovde komšije dođu, proslave zajedno sa vama, mislim da je to celokupni onako utisak kada se napravi neki uspeh. Pa jeste, imamo fin komšilak, mnogo su to dobri ljudi, uvek se družimo, slavimo. Sad za pobedu osvanuli smo u kući. Vidim da dosta emocije ima, potpuno razumljivo. Šta bi vam bila najveća želja da vaš sin ostvari, da bude, da li možda igre za neki veći evropski klub ili eto, utakmice u reprezentaciji? Pa dobro, želje kao želje, želje uvek ima dosta. Najbitnije je da je živ i zdrav. Da ga zdravlje služi, a normalno da bi voleo da je zaigra i u stranom klubu i u reprezentaciji, ali ja mislim to će doći samo po sebi, ništa ne može preko noći.
vreme čini svoje, on je još mlad, tek je to njegov početak karijere, pa daj Bože sutra da ga gledamo i u stranom klubu i u našoj reprezentaciji. Čuli ste šta kaže mladi raščanski fudbaler, a njegov uspeh i zdrav način života treba da bude primer svim mladim ljudima da lepo vaspitanje i odnos prema onome čime se bavite donose puno toga lepog.